Ćao svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Danas sam nekako htjela da snimim ovaj video. Video se tiče toga šta raditi dok se izolaciji. Izolacija traje već nedeljama i zaista ne znam koliko će dugo trajati, a ovaj video je tu nekako da vam pomogne stvari koje možete da radite u izolaciji, a koje se možda niste setili do sada. Pa ukoliko vas zanima, nastavite da gledate ovaj video. E ovako, što se tiče same izolacije, oni koji žive sami ili sa partnerom definitivno imaju više vremena za sebe. I ono što bi ja, da kažem, predložila, ukoliko ste, da kažem, već obavili onaj deo posla, što se tiče spremanja, čišćenja i tako dalje, dezinfekcije, verujem da je dosta žena, da kažem, to prvo uradilo. Ono što je isto negde dobro u izolaciji, kada imate više vremena, jeste da ćete moći da, da kažem, rasklonite neke stvari koje verovatno svako ima neku, da kažem, neku fioku ili u ormanu neki deo ili u špajzu ili nebitno gde, neki deo gde uvek ostavlja, da kažem, sa strane, uvek ostavlja za kasnije i tako dalje. Mislim da je ovo neko proleće dodatno motivator nekako za raspremanje, za slaganje i tako dalje. Tako da ukoliko imate tako nešto, definitivno se možete organizovati. A ono što ja radim kako bi mi dan bio produktivniji, jeste ili da napišem onu to-do listu, koje možete, da kažem, nabaviti aplikaciju na telefonu i ispisati, ili jednostavno možete napisati na papir ili na neku tablu ukoliko imate, i onda postepeno, da kažem, svaki zadatak koji uradite dodatno i, kažem, prešvrljati da su uradili, i onda nekako na kraju dana bar se ja osjećam, da kažem, mnogo lepše kada znam šta sam sve dodatno uradila, a ne prođe bukvalno ceo dan i ne znate gde ste ga potrošili. Tako da ovo je neko vreme da posvetite sebi dobro, da možete nekako da se posvetite ne samo kući spremanju, već i sebi u smislu isprobavanja nekih, da kažem, novih frizura ili nekih make-upova koji niste imali hrabrosti. Naravno da sada nemate vremena niti mesto gde da ih nosite, ali zašto da ne? Naprimjer, ja sam za promenu uradila ove neke, pa neke izlomljene lokne koje zaista nisam nikada radila, a imam peglu koja radi to već možda 2 godine i nekako sam planirala, hajde uradit ću to, čak i ako mi se ne svidi, svakako ne idem nigde. Tako da mislim da to može biti odlično neko vreme koje možete posvetiti sebi. Osim toga, možete uraditi neki peeling tela, ne znam, može neke osobe koje, na primjer, pre dok rade, ne mogu da imaju, na primjer, izlakirane nokte, mogu sada da urade manikir kod kuće, što da ne, ukoliko to volite. Zatim, stvari koje negde uvek mislite, radili biste kad biste imali više vremena, u smislu sad čitanja, ili u smislu usavršavanja u svom poslu. Naprimjer, ja imam dosta knjiga koje je vezano za medicinu, koje otprilike polovinu nisam stigla ni da pročitam. Tako da, eto, ovo je neko vrijeme idealno ukoliko želite sebi da popunite, da kažem, što da radite u toku dana. Također, sve neke hobije koji su vama interesantni u smislu da napravite nešto kod kuće, da crtate, ja na primjer obožavam da crtam, ali ne nalazim vremena za to. Čak sam i kupila jednu knjigu kako usavršiti da nacrtate portret i mislim da je to sada idealno vrijeme za sve one koji su kod kuće, koji ne moraju da rade, mislim ne moraju da rade u smislu da mogu sebi da priušte, da ne rade, mislim da je to negde isto jedna, da kažem, dobra inspiracija. Također, ukoliko imate garderobu koju ne nosite više, tu isto možete da sortirate stvari, ja sam to zaista već uradila. Tako da, kažem, sve neke poslove koje ste možda odlagali, mislim da sada dolazi jako lepo vrijeme, mislim da više neće biti minus i da nam zimske stvari neće biti potrebne, tako da možete iskoristiti
i ovo vrijeme da sortirate stvari, da operete neke stvari, da vidite šta je u stvari što nosite ili šta biste mogli u budućnosti da nosite. Također ono što je, da kažem, što se tiče ova karantina, isto dobro, jeste da možete da napravite svoje planove za budućnost, šta da radite nakon karantina. Ukoliko imate već svoj posao, super. Ukoliko želite neke nove planove, također možete ispisati. Tako da ovo vrijeme zaista može biti produktivno, ma koliko se činilo, jel, da se samo, da kažem, sprema hrana, da se samo goji i dosta njih kukuje što se toga tiče. Ali ovdje je jedna stvar isto jako bitna. Ukoliko želite da izađete iz karantina sa 10 kila više, a vidim da su dosta njih na dobrom putu, mislim da je sada pravo vreme da stanete tome, da pokušate koliko god možete da se hranite zdravo i da ne unosite previše kalorije, previše šećera i ugljenih hidrata. Zapamtite, to svakako utiče na vaš imunitet, a u ovom trenutku vam to baš i ne treba. A s druge strane, možete instalirati na svom telefonu neki challenge, na primjer neke vežbe koje možete raditi svaki dan. Ne mora to da budu neke iscrpljujuće vežbe, ne moraju da budu vežbe koje traju po 50 minuta, sat vremena, mogu da budu vežbe koje traje 15 minuta, koje ćete raditi svaki dan, ne znam, čim ustanete, ukoliko vam to odgovara, ili posle podne, se zavisi opet koji ste tip. Apropo, da kažem, pravljenje hrane i tako dalje, ovo je isto idealno vreme da isprobate neke recepte. Ja savjetujem da to budu negde zdravi recepti, da budu negde opet recepti koji su vama primamljivi, ukusni, ali opet nekako da ne preterate u tome. Ono što je negde zamka ove izolacije, a to je zato što dosta vremena provodimo kod kuće, samim tim nemamo priliku da idemo u kupovinu u smislu garderobe, šminke i tako dalje. Ovde je negde zamka online kupovina. Nekako super je što možete da kupite online, ali ja negde govorim i za vas, ali i za sebe, da budete tu oprezni zato što lako se može desiti da malo i preterate u tome, tako da treba koristiti sve te usluge, ali negde racionalno. Tako da ovdje negde vrijeme na našoj strani, ali opet pažljivo koristite novac. E sad, ono isto što može biti korisno jeste, hvala Bogu, pa imamo internet i ovdje možete svakako u ovo vrijeme pogledati neke korisne YouTube videe. Ja smatram zaista da YouTube ne mora samo da znači zabava, već može značiti i edukacija. Zatim postoje dosta online kurseva, što da ne neki kurs jezika, ukoliko vas zanima. Ili na YouTube-u isto možete, da kažem, usavršiti, da kažem, neke kurseve koji su možda vezani za management, koji su vezani za, ne znam, šminkanje, za jezik, nešto što vas, da kažem, lično zanima i što bi vam svakako koristilo u daljoj budućnosti. Ukoliko imate sreće da niste sami u izolaciji, da imate partnera, da imate decu i tako dalje, možete se baviti kreativnim radom, društvenim igrama, nešto što bi moglo još više da vas poveže, a ukoliko opet živite sami, ovo je idealna prilika da se čujete sa prijateljima i porodicom preko Skype-a, sa prijateljima možda kojim niste imali vremena ili nekako niste odvojili vreme do sada. Mislim da je zaista bitno da ova, da kažem, socijalna distanca bude samo u smislu fizički distanca, ali ne i tome da izgubimo kontakt sa svim prijateljima, porodicom i svima onima koji nam u suštini znače u životu. Poslednja stvar koju bi, da kažem, predložila jeste svi oni koji imaju dvorište, koji imaju terasu, mogu iskoristiti ovo vreme za neki baštanski rad, za neko sađenje cveća, ulepšavanje svog dvorišta. Mislim da to može biti ovako s jedne strane izuzetno lepo, kreativno, s druge strane provodite vreme na svežem vazduhu i krajnji rezultat može biti da vam, da kažem, okolina bude mnogo lepša i interesantnija, tako da svakako možete na taj način
sebi ulepšati ovo vreme. Nadam se da vam je bilo od koristi. Ukoliko vi imate neke predloge, slobodno pišite dole. Rado ću pročitati i nekako možda će i meni koristiti. Lajkujte video ukoliko vam se svideo, a mi se vidimo u nekom narednom. Ćao!